nećeš verovati šta sam čula. Danas u Horslandu. Nema pravo da tako postupa s ljudima. Zlobno ogovaranje preti da pokvari dugogodišnje prijateljstvo. Ti si ovo započela. I uništi sve što je tako posebno u Horslandu. Nema razloga da ostanemo ovde. Ogovaranje. Vidi, vidi, piše da je taj tip upoznao Šandinu sestru na Šandinom rođendanu i sad njena sestra izlazi s njim. O, strašno. Misliš da je stvarno istina? Sumnjam, Chloe. Da li je uopšte nešto tačno u ovom časopisu? Da. I kako može jedna sestra da bude tako okrutna prema drugoj? Ne razumem, šep. Zašto to čitaju kad ne veruju da je istina? Teško je objasniti, Tini. To se zove ogovaranje. Šta je to, šepe? Ružna stvar, Tini. To je pričati nekome iza leđa. Zašto bi to neko radio? Ne znam, ali znam da može biti veoma ružno. Posebno ako neko tebe ogovara. Veoma dobro, veoma dobro. Samo produžite. Morate da radite precizno. Bravo! Odlično! Mislim da imate realnu šansu na trofeju. Bravo! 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 Super! Da pomognem, Bailey. Svakako. Hvala, Molly. Šta to pevušiš? Da li me voliš, ko što te volim, ja. To je Sara Melone sa CD-a Lepotica u purpurnom. Voliš njene pesme? Da, pomalo. Čitala sam o njoj u Zojinom časopisu. Otkrivaju neke činjenice. Sara nije baš prijatna osoba. Uobražena i misli da je najbolja. Ti veruješ u to? Samo ti kažem šta je pisalo. Nećeš verovati šta sam upravo čula. Molly je ogovarala Saru. Ne, ovako su bliske. Rekla je da je Sara uobražena, da misli da je najbolja. Ko je to rekao? Molly. Nemoguće. Ako mi ne veruješ, pita je sama. I hoću. Još bolje. Uverite se same. Kažem ti, Sara je skroz puna sebe. Rekla sam vam. Ona je umišljena veličina i tretira ljude kao da je bolja od njih. Polako, Molly, to je samo trač. O, znam. Idemo odavde. Ne mogu da slušam. O, Sara, ti si... Da, ja sam. Šta je? Ubala sam se u nogu. Muči me ceo dan. Pomozi mi do kuće, hoćeš? Svakako. Nasloni se na mene. Rekla si joj? Šta da mi kaže? Ništa, hajdemo. Zašto je ne kažeš? Alma, ne idem nikuda dok mi ne kažeš. U redu. Ali neće ti se sviđati. Molly priča tračeve o tebi. Daj, molim te. I ja sam je čula. Nazvala te umišljenom veličinom. Šta? To nije Molly. Pitaću je sama. Gde je? U ostavi. Briga me šta piše u časopisu. Ja volim njene pesme. Čak iako je Sara mizerno stvorenje, nema pravo da se tako ponaša sa ljudima samo zato što je bogata. Veruješ li sad? Nema nikakvog smisla. Zašto Molly priča te stvari o meni? Kalipso, šta je sa tobom? Tamo nema ničeg. Vidimo se sutra, Bailey. Uvešću Kalipso u štalu. Ćao, Molly. I kloni se Zojinih časopisa. Važi. Sad je tvoja šansa. Neka ti to kaže u lice. Još ne mogu da verujem.
Hej, šta se to dešava? To bi i mi želele da znamo. O čemu to pričaš? Ti si ta koja treba da objasni, ne mi. Nemam pojma o čemu to pričaš. Stvarno? Sara, molim te, o čemu se radi? Ako imaš neki problem sa mnom, reci mi to pravo u lice. Ma o čemu to pričaš, Sara? Nisam rekla ništa loše o tebi. Pokušavaš da sve porekneš, zar ne? Molim? Moli, nikad ne bih pomislila od svih ljudi da si ti dvolična. Dvolična? To su moja kola. Čujte, ne znam otkud vam to u glavi. Ali ako ne želite da objasnite, u redu. Dobro, nije moj problem. Moli, ne trči za njom. Dobila je šansu. Da, zaista je dobila. Znam šta ćemo sa Moli. Primenit ćemo tretman čutanja. Kažem vam, pričala je o nekoj pevačici koja se zove Sara, ne o našoj Sari. Kažeš da Zoji laže? Zoji nije lagala, samo nije shvatila. Iznenađuje me Sara. Ona obično ne pada na takve gluposti. A sad, čitava situacija postaje sve gora. Jadna Moli, ona nema pojma o čemu se radi. Ako i dalje nastave da čute, neće biti ništa bolje. Kompletan tretman čutanja. Nijednu jedinu reč. Evo je ide. Zdravo, lepotice. Ti si mi ostala jedini prijatelj u Horslandu. Barton, šta ti je? Šta im je? Zašto su tako zlobne prema meni? Hvala Bogu što imam tebe, devojčice. Je. Pusti ih prve. Ovo je strašno, šep. Strašno. Tako je kad ljudi prestanu da razgovaraju, Tini. Moli? O, meni govoriš? Ne mora biti ovako. Kako? Nemam pojma zašto mi to radiš. Reci mi. Ti si sve počela. Znaš šta treba da uradiš? Šta sam počela? Šta da uradim? Nemam pojma o čemu govoriš. Sara, u čemu je stvar? Sve smo čule, Moli. Znaš šta si rekla? Hajde, Sara. Nema smisla pričati sa njom kad neće da prizna. Počem redom posleda. Hajde, Sara! Idem! O, postaje sve gore i gore! Stanite! Svi stanite! Stop! Šta se sa svima vama dešava? Pre dva dana bili ste tako usklađen tima, sada?
Šta se desilo? Okej. Bailey, šta radiš? Tek smo počele. 5 minuta odmora. Pokušat ćemo kasnije. Njena greška je. Ona je udarila u peper i mene. Šta se odjednom desilo? Ne pitaj me. Juče je sve bilo dobro. Danas me niko ne poznaje. Možda ti možeš da ih pitaš, Bailey, i saznaš o čemu se radi. Probaj da saznaš još jednom. Ako ne uspeš, ja ću ih pitati. Ne znam, Bailey. Pokušaj. To su tvoje drugarice. Ne ponašaj se baš kao drugarice. Biće u redu. O, dosta mi je svega, Kalipso. One sa mnom ne razgovaraju. Daću im ja tretman čutanja. Nekad sam imala najbolje prijateljice u Horslandu. Gde su sad? Ostala je samo šačica tračera, a ja neću da budem u njihovom timu. Hej, baš bih volela malo kakaoa sa kremom od ozgo. Hoće li neko sa mnom? Osim tebe. Koga to zanima? Nemam više prijatelja u Horslandu. Ako je tako, nema razloga da ostanem ovde. Žao mi je, Kalipso. Moramo da nađemo drugu štalu. Znam, devojčice, i meni je teško. Bolje da pokupim svoje stvari. Gde je Molly? Ona povukla se. Šta? Zovite je! Mislim da neće da se vrati. Ma daj! Ne znam šta je to sa vama, ali ako želite trofej, bolje da je vratite. Ko želi na jahanje sa mnom da ovo raščistimo? Dobra ideja. Dobro bi nam došla šetnja. Da, malo jahanja stazom. Uzet ću moju jaknu. Dobra ideja. Molly je skoro ispraznila svoj ormarić. Šta da radimo? Imam ideju. Ovo je plan. Moje bivše drugarice. Još nekoliko stvari i gotovo. Šta to radiš? Kalipso, smiri se! Kalipso! Dobro, razumem. Posljednja šetnja u Horslandu, jel to? Ali nećemo da idemo istom stazom kao one, okej? Hajde, hajde idemo. Kalipso, šta ti je? Jel ti nešto ušlo u potkovicu? Ne, ne vidim ništa. Da li te boli? Hajde, idemo nazad pešice.
Ej, bolje ti je. Šta je s tobom? Hajde, devojčice, nije daleko. O, ne. Nešto nije u redu sa Kalipso? U redu je, ništa ne brini. Hajde, Sara, vama nas. Ja ne mogu da te ostavim samu. Mislim, drugarice smo, jel da? Bile smo. Ne znam sada. Ni meni se ovo ne sviđa. Ti nisi pod tretmanom čutanja. Pa, evo pričam s tobom. Dobro, onda mi reci, zbog čega se sve ovo dešava? Zoe je čula da si rekla da sam uobražena. Ja to nisam rekla. Alma isto nije verovala. Ali čula te kako kažeš da sam ja umišljena veličina. Nemoguće. Onda sam ja čula kad si me nazvala mizernom. Stani, da nije bilo to kad sam pričala sa Belijem u ostavi. Ne mogu da verujem. Ni ja, Molly. I rekla sam da Sara ima puno para i loše je prema ljudima, tako? Da. Da, rekla sam sve to, Sara. Ali zašto? Ja ne govorim tako o tebi. Ni ja nisam rekla to o tebi. Ali Molly, samo što si rekla... Rekla sam to o pevačici. Ime joj je Sara Melon. Mislila sam na nju, ne na tebe. Oh, Molly. Ne znam šta da kažem. Trebalo je da me pitaš, Sara. Znam. O, žao mi je. Oprosti mi, Molly. Da, opraštam ti, Sara. Ali ovo ne sme nikada da se ponovi. Važi. Nikad, Molly. Ostavio je sestru i vratio se Shandy. Baš bedno. Zoe, gledaj. Ljudi, dugujemo Molly jedno veliko, veliko izvini. Zašto? Molly nije rekla to što smo mislile da je rekla. Ali čula sam je. Sve smo čule. Čule smo da priča o nekoj drugoj. O drugoj Sari. I Molly je umalo otišla. Otišla iz Horslanda. Baš zbog toga. O, Molly. Molly. Tako mi je žao. Pa, mislim da je naša greška. Pa, tehnički je tvoja greška. Da, tako je. Ja sam te ogovarala. Sve smo pogrešile. Trebalo je da razgovaramo sa Molly, a ne da je ogovaramo. I bila je sve gore i gore. Zašto smo dozvolile da toliko traje? Moramo da se zakunemo. Nećemo nikad više dozvoliti da se ovo dogodi. Nikad. Nikad. Nikad više. Ja sam za to. Bila sam zaista užasna. Hoćeš li mi oprostiti, Molly? Hoću, Zoe. Hej! Hoćemo li početi sa vežbom? Da, mislim da smo spremne. Bile smo stvarno loše bez tebe. Tako vam i treba. E pa bravo, Tini.
to je sigurno pravo mesto za to đubre. Za Minimax televiziju, obradio studio Klarion.